rekla da se domaćin Udruženje građana Tirnipe ove godine predstavlja sa tri ansambla. Ako se prisetimo prvog koncerta Romi svome gradu, shvatit ćemo da je domaćin imao samo jedan ansambl. Međutim, pre par godina uveden je još jedan pripremni ansambl, a ove godine možemo slobodno reći da postoje tri folklorna ansambla. Sada će vam se predstaviti drugi folklorni ansambl. Oni će igrati koreografiju Romski čoček, koji su osmislili i sa njima vežbali članovi prvog ansambla. Fatima Hasanović, Dušan Durmišević i Miljana Toskić. Ajmo da pozdravimo naše Piroćance velike. Evo, veliki aplauz, molim vas.